Ćao, dobar dan. Dobrodošli na kanal Koncept Trasego Persona. Moje ime je Stela Manasijević i potrudit ću se da ovaj kanal napravim najbolje što znam. Prvo, da ga učinim korisnim, a ako uz to bude bio i zanimljiv, tim bolje. Pošto je ovo uvodni video, red nalaže da kažem osnovne stvari o tome šta je to koncept, čemu služi, o čemu se ovde radi i šta će se dalje na kanalu, ako Bog da, dešavati. Ovo je kanal koji se bavi unutrašnjom transformacijom i ličnim razvojem i njegov sadržaj je baziran na jednoj knjizi koja se isto tako zove. Evo je knjiga. Ne znam koliko se vidi. Dakle, kanal je zamišljen kao propratni materijal knjizi gde ću za početak ispratiti sva poglavlja knjige, a kasnije dodatno objasniti određene teme ukoliko za tim bude bilo potrebe. Šta je to koncept? Koncept je filozofija. To je jedna metoda koja koristi određene tehnike u cilju postizanja samospoznaje i samorealizacije, odnosno unutrašnje transformacije. U našem slučaju prefiks trans nema veze sa rodnošću, nego označava transcendenciju ega, koja je osnova svake transformacije, odnosno postizanja samoostvarenja i posledično samorealizacije. Koncept je potpuno nova metoda u odnosu na ono što se do sada nudi na svetskoj sceni samopomoći i to je nova po načinu na koji je organizovan praktični deo. A što se teoretskog dela tiče, sem nekih detalja i nekih sitnih stvari, u knjizi nema gotovo ničeg novog. Zli jezici sad mogu da kažu pa nisi napisala ništa novo, pa znam da nisam napisala ništa novo, a to je iz razloga što na stepenu, na nivou razvoja kolektivne svesti gde se kao čovečanstvo nalazimo, nama je u ovom momentu dato svo potrebno znanje koje nam je potrebno za transcendenciju. Dakle, nema potrebe za pronalaženjem novih teorija, smišljanjem novih podteorija i s pronalaženjem tople vode, zbog toga što nam je dato svo potrebno znanje i između ostalog tu se i nalazi naš problem što smo mi suviše pametni. Sve znamo, sve nam je jasno, sve znamo da definišemo, teoretski smo jako jaki u idejama i u teorijama i podteorijama, a u praksi padamo kao da nikad nismo hodali, padamo kao na poledici. Moj koncept upravo tome služi. Dakle, on je izuzetno praktična metoda. Objašnjeno je konkretno šta, kad, zbog čega, zašto i kako treba raditi. I to je objašnjeno preko simbola koncepta, ovaj čovečuljak u dva kruga koje vidite. To je simbol koncepta i ovaj simbol se objašnjava kroz poglavlja knjige, a kao podsjetnik služi privezak koji dobijete uz knjigu. Ja sad ne znam koliko se to vidi. I tu je graviran isto čovečuljak u dva kruga, znači ide u ovom obliku i može da bude u ovom drugom obliku gde može da se nosi kao narukvica ili kao moj lančić, evo kao što ga ja nosim. Dakle, ovaj simbol koncepta nas podsjeća kad, šta i zbog čega treba da radimo i njega koristimo intenzivno dok se malo ne naviknemo na prakse koje treba svakodnevno da obavljamo. Odnos teorijskog i praktičnog znanja u konceptu je 1:9, znači jednom usvojeno znanje iz knjige je dovoljno da počnemo da praktikujemo koncept i treba da ga praktikujemo svaki dan. Nema potrebe i ne postoji potreba za dostizanjem novih nivoa znanja, za proširivanje znanja i tako dalje. Dakle, ono što piše u filozofiji koncepta je dovoljno da biste ga uspešno praktikovali.
Ostalo je još da kažem zbog čega se knjiga zove Koncept, zbog čega sam ovu filozofiju nazvala koncept, a ne nekako drugačije. To je zbog toga što u današnje vreme gde je literatura samopomoći vrlo popularna, knjige ove vrste obično imaju pompaste nazive, kao na primer Misli obogati se, Tajna, Traži i bit će ti dano, Ključ za tajnu, Probudi diva u sebi. Dakle, ovi nazivi provociraju očekivanja i na neki način obećavaju uspeh. Dakle, kad, na primjer, držite u ruci knjigu Probudi diva u sebi, vi se već osjećate kao div. Treba samo da je pročitate i stvar je rešena. To se obično ne dešava tako i iz tog razloga sam odlučila da moju knjigu nazovem Koncept, dakle da ovu filozofiju nazovem Koncept, zbog toga što je prvo značenje reči koncept je shvatiti, uzeti zajedno, što u mojoj ideji negde reflektuje kolektivno shvatanje ideje koncepta, a s druge strane koncept je reč koju svakodnevno koristimo. Dakle, postoji koncept braka, koncept prijateljstva, koncept posla, koncept neke ideje, pa evo sad imamo i koncept samoostvarenja, odnosno samospoznaje. I ono što bih vam rekla za kraj ovog uvodnog videa jeste zbog čega sam došla na ideju da napravim video. Osnovna potreba, osnovna ideja je da na ovaj način vratim dug, zbog toga što je u mom 20-godišnjem procesu učenja transformacije koji sam prošla, sate i sate kvalitetnog znanja sam pronašla na YouTube-u, a da ljudi koji su to znanje tu postavili nisu odvojili svoje vreme, imali dobru volju da to urade, to znanje mi nikad ne bi bilo dostupno. Tako da sam odlučila da i svoje znanje i iskustvo podelim i na ovaj način, da ga stavim u etar gde kasnije sinhroniciteti rade svoje. Dakle, svako ko bude mogao da ima koristi od moje filozofije će sinhronicitetom do ovog znanja doći. To je osnovna ideja, a druga ideja je da pojasnim određene kategorije iz knjige zbog toga što je knjiga ipak nije za one koji su spiritualno nepismeni, dakle za one koji se nisu do sada bavili ovom vrstom materije, njima bi bila teška. Idealna je za one koji su mnogo godina pokušavali i radili na sebi i dolazili do zaključka da određene tehnike ne rade, da ne mogu da naprave promenu i da im ide teško. Upravo u ovoj knjizi je objašnjeno koje tehnike rade, koje ne rade, one koje ne rade zbog čega ne rade i najvažnije kako ih načiniti da rade. Tako da oni koji su manje spiritualno pismeni, njima će biti na korist ovi videi jer ću objasniti na prost način neke komplikovane kategorije i nadam se da će sve to zajedno imati svoju svrhu i svoj uspeh. To je bilo to za prvi video, ja vas pozdravljam. U sledećem videu ću reći nešto konkretnije i više o samoj filozofiji koncepta i njegovom praktikovanju, a do tada ostajte zdravo i puno vas pozdravljam.